U 259. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete proizvodnju hleba, bureka i testenina u mestu Raščići kraj Ivanjice. Pogrešno sušenje testenina i poteškoće izazvane poskupljenjem sirovina tema su rubrike Imamo problem. O pripremi brašna, testeninama, bureku i vrstama hleba saznaćete u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi bit će reči o kvalitetu kao imperativu, a tu je i obavezan savet. Ostanite uz Agro TV, jer mi uvek imamo rešenje.